Possibile, ma non è che si sbaglia. Io di danas, sta abbiamo sa Brian out. Il prossimo episodio non mi è poco mozak. Danas, non ne c'è punti. Io di cucù di ma breva. Oh, devet, logično. Jel devet. Jel devet. Čak da smanjimo do kraja, malo smeta. Jel devet? U redu. Jeste devet brojeva, ne sabiraš ništa. Okej, šta je ovo? A, ma daj, više neću da crtam. Šta je ovo? How do you want to play brain all together? S familijom. Ma bježi, neću sada da šerujem. Ništa. Ajoj. Šta je ovo? Trebaš naći tekst ispod leptira. A neće leptira se pametni. Čak. Čak, hoću zjeko. Ništa živo neće da se pomogu. Šta? Aaaa! Čekaj sam. Kako nije, ba? Pa eto sad sam radio, ba. Ne se smanjiti, eto. Eto ga, ljudi. Taman. Čekao, malo pametan sam ja, čovječ. Okej, šta je sad ovo? Molim vas, upali fen. Šta treba? Moj da ovo treba spojiti nešto. Šta treba? Šta? Nešto da drži, nema pojma. Šta treba, Bog ti da? Treba se držati dva cijeva kao prst. Šta je ovo? Nađi 8 životinja. Evo, ovo. Evo ove bogomoljke, ovo, koliko sam, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Još nekoliko. Ono imaš i životinja. Pada kiša. Evo je životinja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, sam još jedna, dje? Dje? Ima još nešto. Aj, šta treba? Nešto samo... Djevojčica nije životinja. Šta? Djevojčica nije životinja. Šta ovo? Šta? Šta treba? What the f... Koga će spazit? Tvoj mama je tvoj frenda. Nemam pojma. Treba nešto pomoć. Šta trebam? Šta trebam, ba? Trebam nešto s telefonom, nešto ovako. Trebam ovako nešto. Telefon na pačke ne trebam. Šta treba? Šta treba? Trebam ključ. Trebam ključ. Okej, ovo je nešto bilo jako čudno, nisam ti ključ. Idemo da sljedeći level. Šta je ovo? Šta je ovo? Get the title and call the sun in the ice. Šta je ovo? To je treba nešto s oblaku. Šta sa suncem? Aaaa, aaaa, joj, jest jednostavno, vat. Šta je ovo? Ma ne želim video, bježi mi s očiju. Šta je ovo? Kako ćeš pojesti kartu? Ma ovdje neki sat. Ne možemo ništa satu. Ovo nešto. Moj kad ne imaš ni života više. Wow. Šta treba? My god, ovo je sad mi smeta, šta ovo? Ništa, sagonetka. Ima moj zeku, ima dva života, nema, strašno je. Kako, šta treba? Da kontam. Šta treba ovdje? Nešto oko. Drža nešto odve. Ili... Pić.
Most. Kako ovo, pa imam jedan živa, nemam pojma. Jebim te, Zeko, šta te briga za mrku, idi i radi, pa zaradi. Šta da radi, kako? Kako ste mrku? Ovo mene sad iritira. Ja znam da treba nešto s njim, ali nemam pojma. Stvarno ne znam. Imam jedan ključ. Moram biti sa Mirku. Nisam trebao ni skakat. Ima ovaj brod. Pa hajde! Šta sad? Šta sad? Treba muzej ključeve za sada. Šta treba ovdje? Pa evo ga ovdje, šta treba? Evo, ovo, nešto. Evo ga ovdje, brodi, šta sad treba? Šta treba nešto ovdje, ovdje nešto, nema pojma. Ja, nije mi ovaj hint ništa objasni. Šta treba? Evo ga, ovdje brod, skoči. Vidim ti. Hajde, više, skoči, majmune. O, šta treba? Šta treba? Trebao sam samo povećati brod. Znači, džaba sam se mučio. Samo, treba biti nešto 12. Ne. Ne. Jo, ne, ovo je strašno. Koja tri broja donose 12? Nemam pojma. A trebam ajde nešto izračunati. Ček, ček. Možda 6. Ne. Ne, stvarno, ne prenemam te brojeve. 9 plus 1, 2, 3. Trebam još jedan broj. Moram, moj da počne s manjim. 5 plus 3, 8. Ne, ne može. 5 plus 6. Nemoguće. Pa ovo je preteško, ba. Treba mi računat. 3 plus 7, 10. Nema dvojke, da je dvojka, odmah bi pogodio. Nešto pomoći. Sedam plus jedno je 12. Treba, kako nije, kako nije, kako nije, treba mi nešto ovako, ja ne donosim ovo. Molim te, mogu preskočit, molim te, vidim šta mi ključ kaže. 3 plus 3, 6. Hvala. Dobro, šta je ovo? Stavi sve u boks. Pusti ovo. Šta? Stavi sve! Joj, čak i to, joj, jesu ovo. Šta je ovo? Kako pogoditi karticu?
Te da vidim kako pogotovo mrmota. Mold melt. Moram znat na koji uče. Onda ću na on. A kako ga pogodit ba? Mama. Daj, bježi mi, bježi mi, bježi mi, bježi mi, bježi mi. Gdje me nešto... Šta treba s njim sada? Ma daj ba! Ma daj, ovo je teško, šta treba? Čuvaj se, miče. Šta treba sad s njim, aj bježi. Ali ne ulazi više u rupe. Da Bog da mogu razdvijeti. Ako, a da Bog da mogu, nama nima šanci, ne zna, stvarno, evo, bit će im ga po cijeli dan, šta sad, evo, šta sad. Ja njega miče, vraća se u glupe rupe, govno. Bježi. Ma daj, ne zezaj me. Udari ga ovine, govneno. Da moj te gubim. Šta treba ovdje? Trebam nešto povećati ili čekić povećati? Ili rupu povećati? Nešto swipe? O, hajde, bježi s tih rupa! Molim te, bježi s tih rupa! Ja te uzmem, ne možeš se vratiti! To je nemoguće. Da se vratiš u rupu. Evo, izgledio sam ga, šta sad? Vratiš se, govno. Da. A, moram ga... Joj, moram... Jebem ti, neću, bježi. Bježi, govno. Šta je ovo? Znači, moram rešiti ovo, 1 plus 2 plus 3 plus 1. Plus 2 plus... I 1 plus 2 su 3. 3 plus 3, 6, 7. Nije logično. Šta treba? Oh, 1 plus 2... Plus 11, plus 2, plus 3, plus 11... Ček da zapišem ovo, ha. Jedni ti... Aaaa! 39! Ne. 39. Okej, okay. Treba sve to... Šta je ovo? Piknik. Dvoje. Na pikniku. Baš fin piknik. Trebam da tapćem na nešto. Aaaa, joj, sad sam skontao šta nekome pripada. Aha, nalazim stvaj. Gdje mi ovaj, kako se zove, gdje mi riba? Evo je ovdje riba, taman. Gdje mi nešto ovdje nema, nema ništa. Hoće. Ma što ovdje nema, što ovdje nema ništa. Moram požuvati čaša, Jimmy.